Predškolska ustanova Radost peti put organizovala je Dečije olimpijske igre, što je bila prilika da se mališanima kroz improvizaciju dočara najveće svetsko sportsko takmičenje, olimpijske igre. Deca su se nadmetala u nekoliko tematskih igara, najbolje su dobili pehari i medalje, a svi učesnici nagrade. Vojine, što ćeš se ti takmičiti večeras, u kojim igrama? U zeki, žargarep i slagalici. Ti očekuš da ćeš baš ti pobediti? Da. Kako si se pripremala? Dobro. Šta si vežbala? Vežbala sam štrumfove, u džaku skačemo. Da li očekuš da ćeš ti baš i pobediti? Da. Natalija, kako si se ti pripremala za ovu dečju? Lepo. Da li ti očekuš da ćeš ti baš i pobediti? Da. A u kojoj igri ćeš učestvovati? U Snežani i sedam patuljaka. Dečje olimpijske igre su najveći sportski događaj u Čačku u kome učestvuje više od 300 mališana predškolskog uzrasta. Cilj ove manifestacije jeste da se deci približi najveće sportsko takmičenje. To su štafetne igre, takmičarske igre. Kažem, uglavnom dolazi do izražaja njihova spretnost, brzina, okretnost, ali u nekim igrama je vrlo važna i njihova snalažljivost. To su razne društvene igre gde se poštuju pravila. Zatim razne igre koje podstiču njihovu kreativnost i maštu. Razne igre koje podstiču logičko mišljenje i zaključivanje. Ove godine Dečje olimpijske igre uključene su u program obeležavanja Dana grada, a grad je obezbedio sredstva i poklone za sve ekipe. Grad izdvaja veliki novac za rad predškolskih ustanova. Imamo ih dve javne ustanove i dve privatne. Izdvajamo preko 900 miliona dinara na godišnjem nivou i zaista mogu reći da uz pomoć tog novca predškolske ustanove funkcionišu izvanredno na vrlo visokom nivou, kako u javnom sektoru, tako i ove privatne. Pored svečanog defileja upalio se olimpijski plamen petih olimpijskih igara. Također, cilj ove manifestacije jeste i da se deca upoznaju sa značajem sporta i zdravim stilovima života, navela je koordinatorka ove manifestacije Ivana Vukajlović.